Ko su danas idoli mladi? Čime privlače pažnju i šta promovišu? Samo u Vikend jutru na Happy-u ovoga jutra Irina Nikitović, Mina Rizanović i Dalija Toković, idoli mlade generacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Naša Ivana Jordan, ja volim da kažem žena koja ima anđelski glas. Ivana, dobro jutro. Hvala ti, draga Ivana, dobro jutro. Hajde, molim te, odmah. Ja sam ti sad ovdje kao Alisa u zemlji čuda. Sad ćeš ti da uživaš. Sad uživaš. Sad se prepuštiš mojim čudom. Evo šta sam ti pripremila. Ajmo, moja pesma. Sijam kao milion, ti si u mraku s njom. Prizni šta si skrivio, šta si do sad učinio. Moj si favorito i to i to, tebi sve se opraša. Voli te ali, a samo smanji, bar malo doživljaj. Moj si favorito i to i to, tebi si sve pomeraš. Stani malo, bit će ti žao, kad ljubav otvereš. Tebe ja sam dosta, dosta morala da prećutim da bih ostala. A znam, nećeš biti tu kad padne mraka. Ja sve, sve bih dala ti, bar mi čuvaj to malo što dala bih ti. Zbog tebe patim, dragi za dodir tvoj, ja nosim pancir. Bravo! Srbija, svi koji se nisu probudili, sada je pravi moment. Kakvu mladost imamo u studiju. Cijele naredne godine ćemo dovoditi mlade ljude, da ih publika upozna, da ova emisija Guto dobije jedan novi karakter, da otkrivamo mlade ljude. Fizionomiju jednu sasvim drugačiju. Tako je. U ovom delu barem. Mina Rizanović. Mina, pevanje je ljubav tvoja? Pa pevanje je moja ljubav od uvek. Dobro. Baš mala. Mene mama prijavljivala za razne takmičenja, tako da se negde od malih nogu znalo da ću ja da pevam u životu. Dobro. I da je to moja pasija i od uvek se znalo da ću ja da se bavim time. Svi su prepoznali moj talenat, moja sestra mi je pomagala, Kristina, moja mama je izuzetno, da kažem, i cenila moj talenat i prijavljivala me je za razne takmičenja. I osvajala sam razne nagrade kroz osnovnu školu, posle kasnije kroz srednju školu, pevala sam u horu 10 godina. To da mi samo taj papir ispod. Taj. Dobro. Tako da sam u muzici, ono da kažem, od kako sam se rodila. Irina Nikitović. Irina. Ja volim da kažem, Irina je pričalica. Irina, koliko imaš pratilaca? Pa sve zavisi na kojoj društvenoj mreži trenutno pričamo. Srce moje, koja god hoćeš, samo kaži. E pa na TikToku sam sada trenutno najbolja sa nekih 140.000 Ma idi bre, vas 3 miliona pratilaca. Da. Da, stoliko. Ma kakvi, koliko hoćeš, čekaj. Cijel šer jutarnjih programa vaši pratioci. Da. Bravo, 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 bravo. Voliš da radiš šta? Pa generalno se pronalazim sad u ovom poslu, baš sam se našla ovdje. Volila bih i da se bavim i na televiziji, da radim i da se bavim tom nekom sferom posla javnog. Budeš voditelj? To bi mi bilo, da. Neke tinejdžerske emisije, na primjer. Šta misliš? Evo tu te ja vidim. To bi bila najbolja ideja. Dovedemo neku dobru emisiju, da ja vodim. Pa znaš šta, stavamo priče o ovom dobu. Sad nisam baš opuštena, ali bila bih opuštenija. Ma kakvi, nisi vidi kako pričaš tome sad, brže pričaš od mene, što volim tu energiju. Kako li si kad si opušten? Dakle to. Još više priča. Šta mladi danas, Dalija, da upoznamo tebe, ti si isto tiktokerka, instagramac, naravno. Ja sam početnik, ali... Dobro, ali učiš od najboljih. Svežimo ka to. Šta mladi prate na Instagramu i šta prate na TikToku? Pa, uglavnom, mislim, mi konstantno se trudimo da pratimo trend i imaju razne priče koje se pričaju po TikToku, plesovi, svašta, tako da, uglavnom, ono što ih zanima, to su ti plesovi, neke razne priče, zanimljivosti, onda neki skečevi, da, i uglavnom i naš život, tako vlog kad snimamo, kao što radimo u toku dana. Dobro. To uglavnom ima najviše pregleda gde mi pokazujemo naš dan i uglavnom, i u Srbiji generalno najviše ljude zanima kao najprivatniji život, a to je otprilike taj vlog i to.
Jasno. Znači da mi pokazujemo život i šta radimo. Tipa, šta radite recimo naprimer, u toku dana? Pa evo, na primjer, jutro smo se probudile, snimimo kako celo spremanje za evo ovo drago što gde se nalazimo. I to je ljudima jako interesantno, jer vide ovaj backstage kamere, ljudima je to sad neverovatno. I onda to baš prođe kod ljudi, zanima ih, eto tako. Da. Ja volim mladost i volim mlade ljude i zato ćemo nastaviti sa tim trendom da predstavljamo one koji zaista utiču na odrastanje mladih, a vi ste svakako jedni od tih. Na TikToku je bila rasprava oko nekog hrčka. Šta je bilo u pitanju? Neka devojčica je ubila hrčka u live-u. Nismo sigurne, ovo je tačno. Da, nismo sigurne, tačno. Niko ne kaže tačno šta se desilo, ali pretpostavlja se. Da, nećemo da širimo nikakve dezinformacije, ali pretpostavlja se da je jedna TikTokerka naša poznata poklonila jednom svom fanu, da kažem, hrčka. Zato što je želela ta devojčica da ga odgaji, da se brine o njemu i one su se lepo našle i slikali i sve je bilo super. I na kraju se postavilo da je ona valjda njega ubila jer je prestala da bude njen fan. To su sad neke nagađanje spekulacije, to su odvratne stvari i to je jako osuđeno od strane svih, apsolutno. Ali opet ne možemo da kažemo ništa 100%, nismo 100% sigurni u priču. Ako se to desilo, ako je to tačno, mnogo je i ružno što su neki TikTokeri, mislim da su iskoristili situaciju kako bi samo dobili neke preglede i lajkove koji ne znaju. Snimali su neke za YouTube kao ta tema i onda samo da bi privukli. Ako se to desilo, to jeste morbidno, ali to je onda devojčici treba pomoć, a ne da je mi još više vređamo jer ona ima 10 godina samo. To je jako tužno, jako je tužno što se na mnogim ružnim situacijama u današnje vreme grade lajkove, grade pratioci. Tačno, slažem se. Jako velika razlika između toga kad neko, vidi se kad neko hoće da prikupi pregled i kad neko stvarno hoće da apeluje na nešto. Vidim ja da je na pomolu nova tinejdžerska emisija. Hoćemo još jednu pesmu? Može. Koju ćemo? Šta ćemo pevati? Koju ćemo? Šta ćemo? 1003. Može, 1003, žena u džepu imaš ti. Da. A ja sam samo jedan njih. Ti si za mene poklon s neba, sve ono što mi treba. Prijavljivala sam se i za Pinkove zvezdice i za Zvezda Granda, ali sam samo došla do audicije. Za Pinkove zvezdice sam došla do druge audicije, a Zvezda Granda sam se samo prijavila i to je to. Ovako sam učestvovala na takmičenjima koje su na jugu Srbije, pošto sam ja iz Leskovca, tako da sam učestvovala na raznim narodno-tradicionalnim takmičenjima. Znači, to se prosto, osjeća se ta, da kažem, žustrina kod tebe sa juga Srbije, to nema, ne možda omane nikako. Ivana, kada čuješ ovako mlade ljude, šta pomisliš? Ma preslatke se, evo baš gledam, to je ta neka sveža energija. Sećam se i nas kad smo počinjali, imali smo svoje snove, išli smo ka svemu tome, tako da ja to i njima želim sve tri da svaka za sebe ostvari. Hvala. Ko su danas idoli mladih? Volite, da. Ko su danas idoli mladih, Irina? Pa, ne znam kako bih tačno ovo definisala. Koje javne ličnosti se najviše prate? Pa, ono možda youtuberi, tiktokeri i pevači, ali mlađi pevači, ovi novi pevači, tipa... Ako mogu da spomenem, ne znam, Teodoru, Relju, Nikoliju i tako dalje, mislim da su oni idoli. I to donekle nije loše. Meni se iskreno lično dopada što su, da kažem, takvi ljudi negdje idoli mladih, jer oni, kakav god im je život, ne pokazuju svoj život u nekom lošem kontekstu i u nekom lošem svetlu. I to je, po mom mišljenju, ok, jer svako negdje pravi neke greške na koje ili ne treba pokazivati ili treba apelovati na njih da to nije ok. A, nažalost, ima mnogo i
influencera i ljudi koji ne treba da budu možda idoli mladima, ali koji jesu. Kao, na primjer, šta ne treba da bude? Evo, Gutava te pita, onda ću te pisati sa fotografije neke sa Instagrama. Kaži mu to. Pa ne, ono što, mislim, ako sam te lepo razumeo, mislim, suština je da se ipak najpozitivnije stvari prikažu čime bi mladi ljudi mogli sa vama da se identifikuju, mislim, i što se tiče posla i što se tiče vaših aktivnosti i svega toga, ako sam te lepo razumio. Jeste, ali mi, to možda sad zvuči smešno i to možda ne razumiju ljudi koji nemaju te pratioce i koji nisu u toj poziciji, ali imamo veliku odgovornost da prikažemo stvari koje su ispravne, jer desilo se više puta da napravimo neki lapsus koji je tekst u pesmi koji je možda pogrdna neka reč i mi otvorimo usta uz tu pesmu samo i to se protumači na jako ružan način. Tako da stvarno moramo da pazimo što radimo, koliko god to delovalo smešno, jer to je lavina komentara. Pa ne, uopšte to ne deluje smešno, nego odgovorno. Da, jeste. I Viking jutro na Happy-u je svakako emisija na ovoj televiziji koju prate mladi, koju prate tinejdžeri. To možete više vi da kažete. Ja nemam TikTok. Pratimo svi. Jel sam zastupljena na TikToku? Jesam. Da, jesam. Dobro. Ja imam Instagram i to gledalci znaju, oni mi pišu, neka nastave na Jovana Jeremić Milošević Instagram. Ja sve čitam i najinteresantnije priče, ja kažem, mi imamo uvek ekskluzivne priče zato što meni pomožu gledalci. Meni se oni sami jave i kažu imam tu i tu priču i mi dovedemo i imamo fantastične rezultate. To je svako najbolje jer to njih onda zanima i onda traže što ih zanima. Aktuelne stvari. Aktuelne stvari. Znaš šta, ja imam obavezu kao urednik da negujem i taj deo moje publike, to su tinejdžeri. I nastavit ću u tom smeru. I ja volim mladost i volim mlade ljude. Prosto da im pružim priliku. Znaš, imaš one rađe babe koje na televiziji kada uhvate banku neće da siđu nikako. Znaš, 50-60 godina nikako. Ti bre, onda si moje godište. Pa dobro, ja sam malo pa s tobom radim, pa sam se stavljala, stavim se u tu poziciju. Pa si se identifikovala sa mnom, po godinama. Sa mnom, malo. Duše, u duši. U duši, u duši. Ali da se vratimo na Instagram, znaš što me interesuje? One fenomenalne fotografije pored bazena, skupoceni satovi, nakit, sve ono čime se truje omladina i ne samo omladina, nego i stariji između 30. i 40. godine. Je li to realno? Pa, jeste. Dobro. Jeste, mogu da kažem stvarno da jeste. Je li to stvarno postoji? Postoji. Dobro. Nešto je naravno hiperbolisano, nešto je uvećano, nešto je smanjeno, prikazano manje ili više, ali generalno postoji. Što se tiče tih kao fotki i to sve, to je više sve neki show. Show? Manje više. Ok, jeste to donekle neki lifestyle i život svih tih ljudi, ali nije život Instagram. I Photoshop. Ali se mi uvek trudimo da to ostane prizemno i da to bude ono spontano, prirodno. Da baš se maksimalno trudimo. Da ne bude fake ili... Da. A kakve onda slike izbacujete? Pa, kao bez Photoshopa. Mi uvijek slikamo se kao u toku dana, ono, obično farmerke, patike, majica i tako to. Nema ništa sad, posebno da mi se sad imamo i slike u štiklama, haljinama i tako to, ali su uglavnom to te neke obične u toku dana. Ništa Ferrari, ništa Gucci. Ništa Ferrari, pa dobro, polako. Evo i kako sami ćete polako. Ja volim polako. Nismo krenuli od Gucci, a krenuli smo tipa od Guessa. Pa ćemo da pređemo od Gucci. Pa čekaj, pa da, pa o tome polako, dakle, korak po korak, pa će da se stigne i do toga, naravno. Čemu težite, u životu se uvek dogodi ono što želite, samo ako dovoljno želite i ako radite na ostvarenju svojih snova. Ali me interesuje, jel komentarišete na TikToku, Instagramu, naprimjer neke društvene, evo, teme koje se tiču pevača, Ivana je tu ove godine, to je prethodne godine 2020. Imali smo mnogo incidenata da su javne ličnosti završile na poternicama, da ih je gonila policija. Ja sam ti baš super primjer za to. Za poternice, da. Pa dobro, što ti nisi. Ti nisi na poternici. Ko zna, ko zna. Ali se nikad ne zna, je li tako? Da. Da, jel ste to komentarisali? Pa, generalno, trudimo se da se oglašavamo povodom stvari koje su aktuelne. Ali ne dajemo neko preterano mišljenje ako je baš subjektivno. Jer mi možemo da jako volimo određenog pevača i da smo mi, ma dobro, nije on kao toliko strašan, da se trudimo da maksimalno prilagodimo i naše mišljenje, koliko god je ono stvarno istinski iskreno, da ga makar malo prilagodimo, makar publici koja nas prati. Nećemo da pričamo, pošto nas pretežno prate deca. Znači ima subjektivnost. Ima subjektivnosti, ali sam kao i u granicama. Ali to morate da eliminišete. Pa dobro, ali oni imaju pravo da trudimo se da budemo svoje, maksimalno
Naravno, nikad nećemo promovisiti stvari koje nisu dobre, ali uvek ubacimo neko naše mišljenje. Šta ste poslednje optužili? Šta ste rekli ovo ne nikako? Mladi, ovo ne nikako. Šta je poslednje što ste postavili? Pa eto, to je na primjer bilo za tog Hrčka. Konkretno, to je sad bila poslednja neka tema koja je ovih dana baš aktuelna. A vršnjačko nasilje? To je dosta aktuelno uvek. Ja sam to osuđivala jer mogu da kažem da moja sestra prošla zaista jedan ogroman linč u skorije vreme zato što je počela da snima za TikTok takođe i baš brzo je došla do velikog broja pratilaca na TikToku, na društvenim mrežama, gde je od strane svojih vršnjaka bila tako osuđena. To je bilo strašno. Ismejavali su je kroz hodnik dok je išla, ne znam, prođe kroz školu i oni ismejavaju nešto i ružno kažu, dobacuju ružne, imaju ružne komentare jednostavno. To je stvarno katastrofa i strašno. Mislim da je ružno da osuđujemo nekog zato što snima za neku društvenu mrežu, pritom ona nema, da kažem, ružan sadržaj. Ona snima, eto, trendove koje svi mislimo. Ne, pa to ti je... Svako treba ja radi ono što voli, svi trebaju da poštuju. A znaš što je to? Ali ja iskreno mislim da je moja sestra prošla blaži, da kažem, blaže strukturu koju mogu deca da... To su ti, na primjer, oni ljudi kad kažu jao, šta ćeš ti toliko na društvenim mrežama, šta gubiš vreme, a ljudi ne shvataju. Ko se bavi javnim poslom? Ko nema društvene mreže, taj ne postoji. Dakle, nije to gubljenje vremena, ti kreiraš. Kao što uređujem vikend jutro, ja uređujem svoj Instagram profil. I potrebno mi isto energije da uredim te Instagram profil, jer nije lako imati 80.000 pratilaca ili ne znam koliko vi imate, 150.000. Vi ste još jači u tome. Dakle, mora čovjek da se posveti i tome u svakom smislu te reči. Kažu kao, imaju, to su ti komentari čuveni, ajde kao, pa to je lako, to svako može. Pa mislim, ajde. Ajde. E, hoćemo da vidimo kako je Novak Đoković čestitao Novu godinu. Ajde. Novak Đoković je aktivan i na Instagramu, boga mi, na TikToku i uvek je. Na Twitteru? Da, on je na Twitteru, tačno. Ajde vidimo šta kaže Nole. Srećna Nova godina i božićni praznici od Deda Mraza. Izvinjavam se, nisam imao zvona, pa sam morao da improvizujem. Evo i poklona. Irvaci me čekaju. Veliki pozdrav, doviđenju. I Novak Đoković je na ovakav način čestitao Novu godinu. Hoćemo da čujemo još neku pesmu. Može. Šta slušamo sad? Rane od Anastasije. Može, ajmo. Rane od Anastasije. Kažu da sam imuna na bol i da mislim samo na sebe. Sedam noći nisam sa tobom i ne brojim dane bez tebe. Ove oči suze na lip, a kad plaću dobro se kriju. Nikad nećeš znati koliko teram te iz srca na silu. Ova mala je kukam me, ona zna kako da pahne. Zavolim pa ide dalje, jedna ljubav više manje. Ova mala je kukam me, tebi da je da ga slomiš. Al sa one strane ravne, ona bi samo da je voli. Drina uključi da vidimo kakva je atmosfera na Zlatiboru, kako se slavila Nova godina. Drina, dobro jutro, čujemo li se? Dobro jutro, evo, pijem jutarnju kafu, Jovana, i da ti kažem da je na Zlatiboru onako baš puno. Kažu u Turističkom savezu ovde da je čak bilo 40.000 turista. Polako se Zlatibor prazni, ali zaista je bila velika gužva. Ja sam ovde uz jezero, samo da vam kažem, pada kiša danas, znači nije ni snegom okupan Zlatibor, ni suncem obasjan, već pada kiša. Evo sada ću da vam pokažem to Zlatiborsko jezero. Jovana, da li vidite, vidiš ti i svi u studiju i vaši gledoci? Da, vidimo sve, samo sneg ne vidimo. Nema snega! Nema snega! Nema sneg je padao kada smo mi došli petak, subotu, i u nedelju smo uživali u tim zimskim čarolijama. Onda kada smo se probudili u ponedeljak ujutru, sneg je nestao. Iskreno ti kažem, plakali smo i mi i naša čerka Iskra, pošto nismo mogli više da se sankamo i da uživamo, kao što rekao, u tim zimskim čarolijama. Danas onako nema sunca, 3 stepena je, nije hladno, onako prijatno je i ljudi šetaju, čak sede ovako napolju po kafićima, u kafićima, kao što sam ja sela da popijem ovu... Guto, ima pitanje za tebe, Guto. Kakva je situacija na Torniku? Je li ima snega na Torniku?
Ima snega malo na Torniku i hladno je mnogo na Torniku, kao i uvek, ali nismo išli ovoga puta onom žičarom. Čekamo da proradi, čuli ste, ona gold gondola. Nikako da proradi, pošto moraju da se urade sve te provere, jer 9 kilometara je od Zlatibora do Tornika i taj put traje čak 25 minuta. Tako da čekamo tu gondolu, gold gondolu, i ja da čekamo, iskreno da kažem, pretpostavljam da sledeći put kada budemo došli do Zlatibora, da ćemo uživati u tome. Dina, reci. Nemoj da nam odlaziš. Ostani na Skype-u. Koju pesmu hoćeš da ti otpeva naša Irina Nikitović? Neku pesmu. Šta želiš? Ili Ivana Jordan? Šta bi voljela da čuješ sad? Uživo. A, pa, je li Ivana Jordan? Pa evo je Ivana Jordan. A, pa ne znam ja. Pa hoću neku Ivaninu pesmu. Zna ona, bila je ona skoro. Koju god ona želi. Znam, Ivana Jordan je baš nedavno bila gošća u našoj emisiji. Družili smo se. Ja, Odrina, zavidim ti što si na planini. Fenomenalno. Godi nas sledeći put. Hoćemo li Svetlo koje tražim, Ivana? Evo, za Drinu i za sve. Nismo probali, idem uživo. Šta sad? Nismo probali, nema veze. Živ čovek, živ program. Sve živo kod nas. Kao da sanjam i dobro i zlo, od uvek sama živim po svom. Vidjela sve sam, lažne heroje, ljude i boje, umorne. Da li si ti moje svetlo koje tražim, da me vodi kad je tam. Tako ste lepo, Ivana, pevaš. Dakle, taj tvoj glas, ja ne znam. To se rodi čovek, jednostavno s takvim glasom. A vidiš kako se slažemo u bojama. Sve si se naježla, moja mama mnogo voli ovu pesmu. Pozdrav mamića. Drina, ispunili smo ti želju. Evo, javljaju se gledalci sa Instagrama da poruče pesmu. Šta ćemo sad da čujemo? Guta kaže za našu, da popamtim imena, Irinu. Ti misliš da sam jednom slučajno dovela? Kod tebe, ve, ništa nije slučajno, znam ja tobe. A moja funkcija je da pronađem mlade talente i da ih dovedem. Ne znam šta ti je funkcija, ali svaka čast. Pa to mi je funkcija životna, da dovedem nove ljude koji će super da vodim na sjeve. Ja sam samo konstatovao za pevanje i ja sam možda zanim. Ti si rođena voditeljka. Ja sam rođena voditeljka. Ti si rođena voditeljka i ti ćeš to biti, evo ja kad ti kažem, vidim ti to u očima. Guto, šta ti kažeš? Apsolutno se slažem, to sam ti rekao. Da je devojčica rođena voditelj. I to. Za početak tinejdžerska emisija neka. Šta misliš? Dobro, pazi, znači će se ona u svakom formatu, to sam potpuno sigurno. Ali dobro, sad u skladu sa godinama, najbolje je... Dobro, ne mora da vodi baš za gerontološki institut neke, ali mislim, devojka će se snaći u svakom formatu. Neki tinejdž talk show. Može. Jel da? Ne mora biti late night, može biti tinejdž talk show. Odlično. Drina, hvala ti puno na uključenju sa Zlatibora. Nema snega, ali dobro, Bože moj. Koga nema bez njega se može, a ako nema snega možemo mi bez njega da u zimu ispratimo ovde u Beogradu. Koju ćemo sad pesmu da čujemo? Da li ona zna? Da li ona zna? Da. Ajde, a možda i duet neki ako želite. Može. Da, evo ja ću da dodam. Koju pesmu slušamo? Koji duet? I Mina Jakovića. Ajde, može, Saša Kovačević i Mina, bravo, ajde. Evo, evo ja ću. Izvoli. Evo ti na mesti. Nisam za grad, niti za ljude, kraj ti je takav kad ga srcem počinješ. Dobar je i hlad, kad sunca nema najdraža, samo da čujem da mi ime spominješ. Nisi ti kriv. Bježi od svog izvora, a još ti se nadam, još ti se pravdam, a ginemo oboje da jedno drugo zgazimo.
naš je čitav svijet. Još ti se nadam, još ti se pravdam, ginemo oboje da jedno drugo zgazimo. To ti je ljubav, tu ti je kazna, tu je let. I što smo mislili da naš je čitav svijet. Da li vi znate koliko je lepo kad ovo slušate svaki dan, po ceo dan, u pidžami, ujutro? A ja moram da otkrim kako sam nju otkrila. Ovako, znaš li Guto kako sam nju otkrila? Oto zamr. Otišla sam u frizerski salon. Otišla sam u frizerski salon i pošto... Jao, jeste pričala sam. Veća žena, žena. Slušaj, otišla sam u frizerski salon i sad ja ulazim u salon kod Goce i sedam, ja čujem neko peva. U Jubiznis centru. Ja je čujem, pošto ja obožam, ja sam nesuđena pevačica, volim da pevam, ali me je teško slušati. I ja čujem devojku koja ne da peva, nego razbija kako peva. Hvala. I ja pitam Gocu, reku, ko se ovo čuje? Pa kaže, to je ovo mala youtuberka, odnosno tiktokerka, Instagram devojka Mina Rizanović. Ja rekao, daj, molim te, da je vidim. Ja kad sam tebe videla, kad sam osetila to što ti imaš u glasu, jednostavno, ja umem da prepoznam ljude koji vrede u svojoj branši. I volim da im pomognem. Dakle, prvo dođe školovac, Natalija. Pa tako je. Pa to je moja funkcija između ostalog. Ne može čovjek doživotno ni da se slika, prođu prosto godine i negde najvažnije što ostane iza nas, a ja bih voljela da iza mene sutra ostanu mladi ljudi koji će da nastave dalje. I zaista mi je drago što ste danas ovde. I nama je to pođe baš drago da smo ovde. Eto. A ja bih volio baš da nam Ivana otpeva devojka anđelski glas i nešto po svom izboru. Ajde. Šta bi volela Ivana? Gde mi je mikrofon? Evo sad ću ti dati mikrofon. I možemo neku narodnu pesmu? I nešto što ti voliš? Možemo nešto lijepo? Pa ajde od tih narodnih. Evo vam često, ajde Jana. Pa da malo pomešamo, što da ne. Ajde iz Deje. Iz Deje. Kako je? Pa polako, da. Ajde ja okolo da igramo, ajde ja no, ajde dušo, kolo da igramo, ajde ja no, ajde dušo, kolo da igramo, da igramo sa. Pa ne, ovo je spoj avangarde i tradicije. Prava je, to je tako. Pa mi spajamo sve generacije. Vikend jutro spaja sve generacije. Dobro, nisu oni daleko generacijski... 19 godina. Ko? Mi. Devojčice. Ne, kažem, Ivana i ove devojčice nisu generacijski preterano udaljene. Dobro. To sam htio da kažem. Tako je, tu smo negde. Šta mi još interesuje, kako se nabavljaju ti pratioci? Jel postoje lažni pratioci? To me interesuje. Jaj, ne znam, mislim sigurno, da. Ne, mislim, sigurno postoje, čula sam i priče i imaju neki kao sajtovi gde može da se proveri to. Ja sam isto bila jedna od ljudi koji su jako osudili zato što sam na YouTube-u, koja je mreža gde se jako teško stiču pratioci. Mislim, mnogo teže nego na TikToku. Dostigla za mesec dana 30.000 pratilaca pre godinu i po dana i to ljudima bilo neverovatno. I bila sam baš osuđena za to da sam kupila pratioce i da sam... kao silne pare uložila u to. Ja ne znam da li sam stvarno delovala baš tako. Sa 16, u stvari 17 tek napunila godina, ali okej. Ne znam, nije lako, mora postojati neki kontinuitet i različitosti i svašta. Da, ali uvek kad je nešto čudno i novo, to se osuđuje. Bolje da imamo... Uvek ljudi kada vide nešto da je drugačije od onog što su oni navikli, oni prvo po defaultu osude. Zato, pa ja se sećam kad smo mi krenuli sa ovim projektom, dakle ja sam rekla da je Vikend jutro koje razbije zvuk predrasuda. Od predrasuda do razbijanja predrasuda do sada da jednostavno ljudi obožavaju da gledaju sadržinu ovog projekta, to je potpuno normalno. Znaš, jer to ti je, ljudi se boje svega što ne razumeju u startu. Da, generalno svega novo. Pre svega je uspešno, da. A
Osuđuje se uspešnost, a ne novo. E sad, koji lapsus moj je bio najprećeniji na TikToku? Ajde sad iskreno. Da li smemo? Smeš se, udri, udri, ubij me, ubij me. Evo sad ćemo da pripremimo, da pogledamo i taj snimak za režiju, snimak... prilog olapsu, stavljaj pričajte. Već ste spremili sve, ja ono što znate što ćemo reći. Spustila telefon, da? I pala sam u nesvest. Ja, najprećenije je bilo... Da, ja sam da. Spustila telefon i pala sam u nesvest. Za džake generacije. Za džake generacije, da, ja znam napamet to. Znači, to da. Je toliko ja, ono... Prvi put u istoriji škole, da. Sava Kerković, prvi put! Da. To je ispraćeno, ispraćeno je ono, oni danas voze šlepere, a ja sam danas... Jo, jo ne, ne, ne. I ono, ali ne znam tačno kako ide. Ološ u jedan. Đubre jedno. Da. Ološ u jedan, smradu u jedan. Da. Dođi ovamo da ti objasnimo neke stvari. Smradu. Dosta si ti radio to što si radio, đubre jedno. U zopis kad te mama vrati sa roditeljskog. A meni nađe, kad te ostavi dečko, a ti ipak na... I blokirate svuda, ti ipak nađeš način kako da mu doskočiš. Da. I ono kao razglas. Da. Ajmo odmah, ajmo odmah. Sve snimaju sa tim kao to je pozadina zvuk i onda kao otvaraju usta. Da, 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 što je super. Ajde, što je super, naravno, ja obožavam tinejdžere. Ajmo da vidimo prilog. Smradu jedan, ološu jedan. Dođi da rešimo jednom s tobom ološu jedan, đubre jedno lažljivo. Dođi da ti objasnimo neke stvari. Dosta si ti ovde radio to što si radio ološu jedan. Narod će da ti sudi. Ološu jedan, đubre jedno lopove, jedan kriminalni bre. Doktor Aleksandar Sredović, proto Jerej Stafford. Stafford. Nikola, dobro jutro. Hvala, bolje se našao. Dobro jutro, Nikola. Dobro jutro. Meni nije bilo potrebno da donosim kolače. Ja sam donela diplome. Meni ispod časti bilo da donosim kolače u školu. Nemojte da brkate varanje i prevaru. Varanje je već ozbiljna stvar. Ali prevara je... Desi se. Šta sad? Mislim, živ čovjek. Želim da ti čestitam što ti je ćerka đa generacije. Hvala. Ja znam koliko je to teško. I ona meni kaže da đa generacije neće biti izabran. Prvi put u istoriji škole Sava Kerković. Ja sam tada spustila telefon. I pala sam u nesvest. Proto Jerej Stafford. Ja sam znam da sad ja ne treba da plačem, ali ja sam izgubila celu mladost. Ja sam učila dan i noć. To mogu da vam potvrde svi. I zato mene boli. Samo me zato boli. Dakle, sve se skloni sa stola i opat supat sajg je kancelarijski seks. Jovana, ako ćeš smijete, će da vam se mi se zove što rekao. Ako ćeš iskreno, ti dozvoljaš da me neba tvoj sagovor. On te nije spomenuo? Si čuo što je rekao? Nije spomenuo tvoje ime, Tijena. Ali ne može, pa ja sam u emisiji ovdje, nemoj mi zajebati, izaći ću iz emisije. Pa vidi, ne može on mene da vrijeđa, mi kaže starajte i... Razumeš? Gospodine Milane, ja sedim ovdje, razumeš? Vi se niste obratili Tijeni? Ja. Proto Jerej Stafford. Čekaj, našto Tolić ostane u drugom stanju, postane trokrilni šifonjer posle porođaja i misle da će muž da je voli. Pa neće, varaće vas muž ako tako izgledate. Ja sam toliko skromna da mi apsolutno ništa ne treba. To su bila dva muškarca, dečaci su bili. Oni su mi dobacivali, oni danas voze šlepere. Oni voze kamione. Jovana Jeremešić. To, to je to! Baš ste komentarisali sad dok smo gledali ovo da su svi ovi videi stvarno bili baš ovaj viralni. Šta smo ono već prokomentarisali za... Pa, varanje i za prevaru. Za varanje i za prevaru. Varanje i prevara je jedna potpuno varanje je ozbiljna stvar. Varanje je ozbiljna stvar, a prevara je... Bože moj, sad živ čovek. Da. Dobro, nastavit ćemo u tom trendu da i dalje možemo ovako dobro da se smijemo i kvalitetno da se šalimo, što da ne i na svoj račun. Ivana, novi spot ti izašao. Ja sam sada htjela da mi je to. Ti pevački. Da, da, da. Ovaj. Da, da, novi spot, nova pesma, učim da živim bez tebe. Dobro. Ovaj, dobro da se nadovežem malo na, znači, na ovu temu. Dobro, da. Što ja nisam toliko aktivna kao ove divne devojčice na mrežama. Na TikToku, recimo, uopšte nisam i nemam tu nameru nešto da otvoram. Twitter, recimo, ne volim, zato što to sam shvatila ko više hejtuje, ko više sad tu nešto se bavi tuđim radom. Jeste, Twitter je najviše hejtaš. Jeste, jeste. I onda isto tu negde sebe ne nalazim i to je to. Tako da meni Instagram super, stvarno se puno ljudi javlja i volim tu komunikaciju s njima, stvarno. I mreža su potpuno jedan medij novi sadašnjeg vremena. Tako da je meni to super isto. Ono, Facebook isto, on je možda malo manje aktualno, čini mi se. Kod nas, ali tamo isto, eto, ima ta neka moja publika, recimo, oni su aktivni dosta i na Facebooku i na Instagramu.
Tako da, eto, sve ih pozdravljam, pošto je to, to tema. Javite se svi, evo nova pesma, Učim da živim bez tebe. Sjajan pesnik je napisao tekst, to je jako važno, pošto, eto, vratili smo malo stihove u pop muziku. I treba. I nije više samo fora i catch, nego prosto, eto, neke misli da se vrate, jer to je sjajna stvar, stvarno. Eto, Nedeljko Popović, veliki pesnik, je pisao tekst. Marko Cetoković aranžman i ajde da čujemo pesmu. Hvala ti puno, Ivana, na gostovanju. Evo, kažu, pišu gledalci na društvenim mrežama, ovo sa decom da ubaciš još jedan dan. Obavezno, odlično je. Pa poštovani gledalci... Neće biti jedan dan, bit će mnogo više dana. Biće, sad ćemo nedeljom da se družimo i sa tinejdžerima, jer čini mi se da Srbi... Pa da, cijelu emisiju da napravite, super. E, vidi, pa naravno, tinejdžersku emisiju. Slušaj. To smo već rekli. Tinejdžersku emisiju tako je, tako je, tako ja došaptavam. Ja sam negdje počela kao urednica i voditeljka tinejdžerske emisije na lokalnoj televiziji Jasta i volim, mislim da Srbiji fali jedna kvalitetna dečja emisija, ali ne da bude klasično dečja, nego da bude urbana, da bude kao tobogan, muzički tobogan Guto što je vodio Subota, ali muzički tobogan 2000-ih, urbanija verzija muzičkog tobogana, da deca mogu da nam se razvijaju zdravo. O, bravo, Jovana, ma apsolutno si u pravu i hitno da se dogovoriš sa... Slušaj me, ti si moja uzdanica, ti si Jovanina ubica, jedna od onih... Ja sam te ošacovala još u frizerskom salonu kad sam čula nju kako peva. I ne odustajem od svoje ideje sa tobom. Hvala vam puno što ste bili gosti Vikend jutro, Guto. Pa ništa, samo da pozdravimo naše gledalci, da se zahvalimo ovim divnim djevojčicama Ivani. Hvala vam. Nadamo da ćemo se družiti intenzivnije. Poštovani gledalci, hvala vam puno što ste u ovom broju, ja moram da kažem, pratili Vikend jutro na Happy-u, koje je beležilo rekorde gledanosti ovog vikenda i petak i subota i nedelja. Bili smo prvi jutarnji program u Srbiji po gledanosti u mnogo navrata od petka do nedelje i hvala vam na tom poverenju. Mi ga nećemo izneveriti. Pišite na Instagram Jovana Jeremić Milošević, šaljite svoje predloge, jer ovo jutro je vaše jutro. Mi postojimo zbog vas. Prijatno do petka. A od ponedeljka Milomir Marić i Katarina Korša, moje cenjeni poštovani kolege. Volim vas najviše na svetu, vaša mala koja čini čuda. Prijatno.